A idemo da se nađemo s Joran Dašićem, danas on dolazi iz Kruševca, došao je on još juče, nego danas se svi nalazimo sa njim. Idemo malo da se družimo, da se upoznamo zvanično ovako uživo i da se skupimo svi mi koji snimamo, a da smo iz Beograda. I sad ćete nešto vidjeti malo oko toga. Pripremio sam mu i neki poklončić od neke grupice koje vodi nešto Spartanci, nebitno. A eto, čisto želim da mu put koji mu prethodi bude srećan, da nema nikakvih problema, da prođe sve bezbedno, sigurno i zadovoljno. I nadam se da će naći sponzore, ukoliko je neko voljan da mu bude sponzor, neka mu se javi, ja ću ostaviti kanal na kraju ovoga klipa i ostavit ću u link dole u opisu klipa. Pa mu se javite ukoliko ste zainteresovani da mu pomognete, zašto da ne. Dobar je dečko, radi nešto što je izuzetno. Putuje 50 dana oko sveta. Nalazimo se inače na Adi, vidite ovaj novi motor koji sam uzeo. Videli ste u prethodnom klipu samo kratku najavu, malo ću više u idućem klipu. Jebi ga, ima malo problema sada sa opremom, brat je otišao na more, pa je odneo svu opremu. Kada sam ja ostao bedan sa ovom opremom, GoPro kamerom i običnom kamericom. Dobar. Čovo. Evo, našli smo se i idemo na neko mjesto sad da mu kupimo piće. Tu vidite Tulum & Brno, vidite Johnny-a, vidite i Jovana Dašića. Znaš ono kao odlaz za ribe? Nooo! Aaaa, ugašio sam motor, jebote! Gde? Aaaa, brate! Jebote, ne čujem se od vas, brate! Stigli smo na Adu da gledamo neke ribice, mada paka!
Kaže mali, zašto neće da skine kacigu?